Kako je ratnička veština japanskih samuraja osvojila svet i postala olimpijski sport, čućete u narednim minutima, jer smo danas u Chicago Wolves Judo Akademiji i pokazat ćemo vam kako izgleda jedan judo trening. Lazare, vi ste glavni trener u Judo Akademiji Chicago Wolves. Kažite nam nešto više o vašoj školi i koliko dugo postojite? Judo školica postoji nepunih 6 mjeseci. Krenuli smo sa radom maja ove godine. Sada već imamo, kao što vidite, 15-20 članova. Sve su dečica uzrasta od 4 do 10 godina. Trenzi su ponedjeljkom i sredom od 6.15 do 7.40. Znači, sat neki malo jači, sat i po treninga. Evo, za nas laike, koliko je judo zahtevan i ko sve može da ga trenira? Pa judo je veoma zahtevan sport, ali može svako da ga trenira. Znači, minimum uzrasna kategorija od 4 do nekih 5 uh-huh. godina. To je neki minimum koji judo zahteva za početak sporta. Zašto je dobro igrati judo i koji su to benefiti koje možemo ostvariti igranjem ovog sporta? Pa judo je dobar prvenstveno za rast i razvoj, gde razvija motoriku, ne samo telo nego i duh. Tako da kretanje, bavljenje judom može značiti samo dobrobit za... Ako neko želi da se opredeli za neki drugi sport, znači judo će mu samo pomoći u tom. Lazo, osim što si trener, ti si osvajao neke turnire do sada i mnoge nagrade i očekujete još jedan turnir u novembru ovdje u Americi, jel' tako? Da, prošle godine sam osvojio 2 zlata, jedno u Michiganu, jedno u Wisconsinu, Milwaukee, i ove godine jedno zlato u Chicago, tako da se nadamo i još 2 zlata do kraja godine na Dallas Openu i President's Cupu. I šta je to što bi ti poručio mladima kada je ovaj sport u pitanju? Pa poručio bih im da krenu da se bave judom što pre, jer ovdje radimo mnogo o kodovima judoa, to je poštovanje, drugarstvo, hrabrost i još mnogo drugih stvari. Disciplina, naravno, sve to prati jedno drugo. Možete nas naći na 5650 North Canfield Drive u Chicago, to je Sveti Sava Akademija, školica koju naša deca pohađaju. Darko, vi ste pomoćni trener u Akademiji Chicago Wolves ovdje u Chicago. Kažite mi, koliko su naše deca aktivne? Jesu li disciplinovani? Jel vas slušaju? Pa delimično slušaju, pošto su inače novi. Iz dana u dan su sve bolji i bolji, sve više slušaju. Tako da se i mi samim tim više uigravamo i postajemo i mi bolji treneri. Judo je inače japanska veština, neka prosleđena tradicija samuraja pretočena u tu borilačku veštinu. Judo je inače olimpijski sport, japanski nacionalni sport. Kao što znamo, dosta o Japancima, oni su nacija za primjer u mnogo čemu. Tako da je judo nešto što donosi zdrav duh, disciplinu, poštovanje, vaspitanje, radnu naviku, skromnost. Tako da taj sport promoviše onako prave vrednosti i zato smo se opredelili za taj sport. Evo, upravo gledamo decu koja se zagrejavaju. Šta im možda najteže pada na ovom treningu? Pa njima uglavnom najteže padaju vežbe specifično iz judoa. Su još uvijek mali, tako da ih mi postepeno uvodimo u judo kroz neke igre i bazične vežbe gdje se razvijaju motoričke sposobnosti, koordinacija i spretnost. Tako da to im je nekako najteže. Judo, svi jedva čekaju onako igrice i te stvari,
ali to je sve proces, tako da idemo u pravom smeru. Težite ka nekim turnirima sada, možda i takmičenjima? Pa težimo, da, mi smo u procesu sada oko dobijanja ovih licenci iz judo, International Judo Saveza, tako da, eto, cilj nam je da budemo, da osnovimo grupu takmičara i da učestvujemo na takmičenjima, sve je to proces. Nadamo se za neki možda godinu dana da to dođe na svoje, eto, na nama je da za tih godinu dana da što bolje i što više prenesemo znanje na decu i da, eto, spremimo i stvorimo neke buduće šampione. Osim toga što ste trener judoa, vi ste i suvlasnik restorana Modern Pasta u Park Ridgeu. Tako je. Kažite nam koliko dugo se bavite ugostiteljstvom i šta je to što nudite vašim posetiocima? Da, pa isto ja i Laza smo zajedno partneri u restoranu, kao i ovde. Eto, nudimo domaću pastu, sve je sveže i originalno, kvalitetna hrana za razliku od ovih modernih restorana, tako da smo rešili da budemo malo drugačiji. Eto, to otprilike ukratko. Nudimo pastu, to nam je glavni proizvod, imamo par sendviča, par salata i eto, onako prosto, ali smo fokusirani na kvalitetu.